Mislim da moram da odem od njega. Nikad više da to nisi rekla. Nikad više. Krv za krv. Mu pes, ono kaš kurs joj his. U njem njelija falest, onog mara medlik mi tindat njelza. Vas je vrlo famine. Nuka to štara, nuka, nuka ljuft. Što ćeš? Primir je. Ich hab alles gemacht, was du von mir verlangt hast. Perić nije žrtva. I prestani tako da ga tretiraš. Mislim da sada mogu bolje da razumem svog oca. Znam da se kriješ od nekog oca. Ja se ne plašim smrti. A ti? Pa tu me folj me to. Mišu nije. Ne znam.